pravi derbi na izuzetno veliki broj poena, kao što vidite. Znali smo da je ekipa PKK Radničkog da je veoma dobra ekipa, mi smo ih i u prvom delu dobili, mislim, 10 razlike. Znali smo da će doći ovde motivisani. Igralo se, da kažem, za koš više, ali ovde pred našom publikom mislim da smo protiv bilo koga favoriti, pogotovo ako se igra na koš više, kao što je bilo večeras. Čestitam ekipi PKK Radničkog na izuzetno dobroj utakmici, hvala publici i to je to uglavnom. Bitno je, najbitnije da smo pobedili posle malo lošeg izdanja u Čačku prošlog vikenda, bitno da smo pobedili i dalje sledeće kolo. Gostujemo Slogi, izuzetno težak rival, okrećemo se vrstom.